kako sam platila da pošaljem dečku koji me blokirao poruku. Znači, evo, koristila sam ovaj sajt, Tekstasy. Bio je taj jedan dečko s kojim sam ja imala neki odnos. Mislim, nije nikakav odnos, pošto se naš odnos bazira na tome da se dopisujemo pa se blokiramo. Dopisujemo pa se blokiramo. Znači, mi se ne posvađamo. Ili on mene blokira, ili ja njega skinem potpuno bez razloga. Sad, u sred važnog dopisivanja, mislim, meni je bilo važno, i on mene blokirao na Snapu, na WhatsAppu i na običnim porukama. Znači, mrak mi je pao kad sam vidjela da me blokirao, koliko sam se iznervirala. Ja našla ovaj sajt. Gledajte sad ovo. On mene odblokira i javlja se. Jel si ti poslala sad meni poruku? Alo, upitnik, smaraš me. Alo, sine, samo mi odgovori, nemoj puno da sereš, stvarno te mrzim najviše na svijetu, jel si ti poslala ovo? To je bila poruka koju sam ja njemu napisala. Ne, aj sad čao. Druže, pitam te lepo da si poslala ili nisam. Kažem ti ne, blokiraj sad ponovo. Ja još provociram kao da nisam platila da mu pošaljem poruku. To blok kaže smaraš me, evo svaka ti jebote, zašto odmah mene pitaš? Liči na tvoju rečanicu. Ne. To meni kaže da je njemu stigla ta poruka na Verify. Ne znam šta je to. Dobro, smaraš, ja sam jebeno. Eto, sad me blokira. Koliko si ti prsla, sine? Izgleda da se upornost ipak ne isplati uvek. Istina. Ali izgleda da se ipak isplati. Pošto me na kraju odblokirao. Sve mu jako smiješna priča, tako da znate da ako imate nešto jako važno da kažete dečku koji vas je blokirao, postoji opcija i za to. Ne sjećam se koliko košta, prošle godine je to bilo. Ali for the record, sad smo ponovo blokirani, tako da...